Znači, današnja lekcija se odnosi na filtriranje signala u vremenskom domenu. I pre toga bih htela da vam dam neke korisne informacije. Mi smo imali na jednoj vežbi, ako se sećate, CSV fajlove. I u tim CSV fajlovima vi ste imali zadatak da ih u vašem kodu koji ste realizovali na času nacrtate neke signale. Međutim, i crtali ste naravno i u kodu, ali ste dobili zadatak da to isto odradite u LibreOffice-u i koji ima naravno u Excel-u i tamo ste vidjeli da postoji mogućnost recimo da nacrtate neki grafik, chart, takođe da možete da primenite određene funkcije gde možete da nađete koliko ima odbiraka na signalu, potom koja je maksimalna vrednost nekog odbirka i razne druge stvari. I sad kad smo radili tu vežbu, ako se sećate, ja sam u nekom momentu rekla da u LibreOffice-u i u Excel-u, pored toga što vi možete da posmatrate te tabelarno podatke, možete da odradite i odgovarajuću analizu tih podataka. I sad bih baš volela da vam pokažem kako funkcioniše ta analiza. Vrlo je slično, znači ja ću vam pokazati za LibreOffice Calc, ali možete da radite i u Excel-u koga ima, koji ima za to licenciju i ko u njemu može da radi. Ok, jedna od stvari, idete kada otvorite Calc, idete na File, Open, i ja sam dala za jedan moj drugi predmet na master studijama, smo postavili na sajtu pulse.txt, i u drugoj koloni tog snimka ima puno ovih kolona na kojima piše nula. Ja sam ovde već uvezla taj TXT u Calc. Je snimljen puls primjenom infracrvene diode, transmisiona tehnika, i onda trebalo bi da vidite, taj signal ne liči neka G, ali iz njega mogu da se dobiju pulsevi i isto ima onako složeno periodičnu strukturu. Vidjet ćete kasnije kako signal izgleda. Ono što je karakteristično za ovaj snimak, zašto sam ga odabrala i ko ovo želi da provežba, otići će na prezentaciju i samo kliknuti ovde ovaj link i, da kažemo, preuzeti taj pulse.txt file. Ono što je za njega karakteristično, ima dosta šuma na 50 Hz, a signal je negde nižih frekvencija, tako da mu je šum visokofrekventni i zato mi je bio zgodan da vam pokažem neku vrstu analize koju tu možemo da uradimo. Znači, odete na File, padajući meni Open, onda odaberete tamo pulse.txt, on će vam ponuditi ovaj text import dialog koji možete da vidite i tu naravno birate u kom formatu se nalaze vaši podaci. Ono što mene posebno raduje ovde, što vi imate mogućnost da vidite prikaz. Znači, ako ovde odaberete čime je separated ili ne znam kakav je character set, language i tako dalje, vi odmah možete da vidite preview onoga što će biti uvezeno u vaš LibreOffice Calc. Kliknete naravno OK i nakon toga dobijete sve ove kolone. Sad ne znam jeste primetili, ova druga kolona ima 1,781 i tako dalje, neke vrednosti koje su oko 1,7, koje se menjaju, ali ima puno tačaka. Frekvencija odabiranja ovog signala je bila 1000 odbiraka u sekundi, pa je taj signal je sporo promenljiv, nije bilo potrebe da ga snimamo sa 1000 odbiraka u sekundi, ali baš zbog tog snimanja sa velikom frekvencijom odabiranja imamo te visokofrekventne šumove i to se nalazi u ovoj drugoj koloni. Šta je ono dalje što možete da uradite, što ste vi već savladali na jednoj od prethodnih vežbi u prvom ciklusu? Možete da označite tu kolonu, ovde evo piše od B1 do B, pa sad koliko ima odbiraka na samom signalu. Insert chart. Oznaka za chart je ovaj nesrećni pie chart o kome smo ranije pričali u LibreOffice Calcu. I sad ja sam ovde odsekla deo prikaza, da sam prikazala ceo ovaj window za LibreOffice Calc, vi biste videli da ovde negde kao što ima ovih ikonica raznih, recimo ovo za čišćenje, za cut, za paste, copy, ima tako i ova ikonica za charta, može i iz padajućeg menija da se do nje dođe, sasvim je svejedno. Kliknete na chart, pardon, i onda mi se otvori chart wizard koji je ovde kod mene usporio nešto na računaru. Kasnije ću se vratiti na taj deo oko LibreOffice Calca, pošto sećam se da je neko i pitao na vežbama dok smo još imali vežbe u laboratoriji zašto LibreOffice usporavan. Ostavila sam to za kasnije, nisam zaboravila, kasnije odgovorit ću. Odaberete tip charta. E sad, sećate se, ima njih raznih koje možete da koristite. Mi smo ovde odabrali onaj line chart i koji spaja
tačke i linije. Ja mislim da ovo negde najpogodniji chart, to je neka kombinacija, recimo kada pričamo o GNU Octave-u, između plot i stem funkcije. Samo što stem nema one tačke koje su spojene sa abscisom, nego samo tačke i linijama su spojeni ti grafici. Ja sam to odebrala, zove se Points in Line, kliknite Finish i onda bi trebalo da dobijete ovako nekakav grafik. Vi na ovom grafiku ne možete bog zna šta da vidite, zato što ima jako puno tačaka. I recimo dok se ne zoomira ovaj deo, ne možete da vidite da tu postoje nekakvi srčani otkucaji. Onda sam kliknula na sam grafik i odabrala iz padajućeg menija Data Ranges. I stavila sam recimo da mi ide do 5941, znači oko 6 sekundi da mi bude prikazano, pošto je 1000 odbiraka u sekundi, i ovo je malo brži puls, kao što možete da primetite. Ovde je bilo, samo obratite pažnju, 59.000, oko 60 sekundi, znači je bilo ovo merenje i prikazano je za toliko. I ono što možete da primetite već su ove periodične pojave koje odgovaraju pulsu, kao taj pulsmetar koji smo koristili, i srčanim otkucajima. I možete odmah da vidite par stvari. Prvo je ova greška kvantizacije, o kojoj nećemo sada pričamo, zato što ovaj signal u jako malom opsegu, jel tako, od 1,77 do 1,778 ili 785, što je zapravo baš mali opseg na kome i vidite pojedinačne kvante od AD rezolucije. Međutim, druga stvar na koju bih vam skrenula pažnju jeste što možete da primetite da ovaj signal ima nešto što je visokofrekventan šum. Vi sad ovo ne znate da li je 50 Hz, jer prosto ose vam nisu označene, ali to, ono što možete da primetite, to jeste da je ova linija podebljena, što znači da tu ima niz signala, odnosno šuma visokih frekvencija. Šta je ono što dalje možemo da uradimo? Pa možemo da filtrimo ovaj signal i recimo da hoćemo da ga filtrimo filtrom niskopropusnikom, i jedan od filtara niskopropusnika u vremenskom domenu je moving average. Ja neću puno objašnjavati šta radi moving average, jer ćemo, to nam je zadatak današnje lekcije, i ne verujem da ćemo na prvom času baš stići detaljno da pričamo o moving average, ali na drugom definitivno. Jedna od stvari koju ja sad mogu da uradim, označim B kolonu, mesto gde se nalazi moj signal, odem u data padajući meni i tu, kao što vidite, ima niz opcija šta mogu da radim. Međutim, ima i ova statistics opcija. Pazite, ovo je base LibreOffice Calc, isto bi bio base Excel, bez ikakvih add-inova, dodatnih instalacija, znači ovo što dobijate inače sa ovim paketima, i kaže moving average. Onda odaberemo moving average, ovde sam se samo vratila na ovaj grafik koji nije za 6 sekundi nego za 60, i kažete input range, znači to je puls, se zove ovaj sheet, ako možete da primetite, pa su dolari oznake za sheet puls i za B kolonu od neke vrednosti do neke. Ja kažem, ja hoću da mi stoji u tom istom sheetu, je li tako, u toj istoj tabeli, u Q koloni, od mesta broj 1 da se naređa rezultat, i ono što sam ja definišem, to je red, odnosno interval, prozor, pošto se radi o moving average-u, taj moving average uzme nekakav prozor odbiraka, odseče deo signala, na tom prozoru proračuna kolika je srednja vrednost, onda pomeri prozor i tako ponavlja te stvari. Ja sam rekla 50 odbiraka, pa vi sad sračunajte, ako je 50 odbiraka, a 1000 je frekvencija odabiranja, koliko je to otprilike bilo u milisekundama. Što se tiče, pre nego što vam pokažem kako izgleda rezultat kada ovo filtrirate, ovde je dat link na kome imate razna LibreOffice uputstva, LibreOffice tips za razne stvari, i jedan od njih je kako da ubrzate LibreOffice. Zašto je on spor na računaru? On ima neka podrazumevana podešavanja koja se odnose na korišćenje RAW memorije. I on po defaultu, znači podrazumevano, ne koristi pun kapacitet vaše RAM memorije, i vi morate da odaberete nekakve opcije gde ćete da mu dozvolite da koristi više vaše memorije na računaru kako bi bio efikasniji kada radite u njemu. Eto, to je jedan od razloga
zašto LibreOffice Calc radi sporo na našim računarima. Ok, da se vratimo mi na ovaj Moving Average filter. Ovo je, pazite, sve vreme za 60 sekundi. Ja sam ga primenila na 50, možda to 50 jeste bilo, možda nije bilo dobro. Ali ono što možete sada da primetite, to je da on prikazuje značajno ovaj manji šum i da ja mogu sad jasno da vidim kako izgledaju ti odbirci. I vratit ćemo se mi na ovo, ali ono što bih vam skrenula pažnju, obratite pažnju da prvih ovde, ima ih prvih 25, su prazna mesta. I to ćemo da vidimo kasnije zašto su ta mesta u koloni Q prazna. Ali ono što treba da zapamtite, to je da ako vam ikad zatreba, jednostavni filtri u vremenskom domenu koji mogu da vam izvrše low pass signala koji se nalazi u tekste, evo se nalaze skoro na svakom računaru i dostupni su vam. Okay. To je bila jedna stvar. Ja sam isto to ponovila, pošto vi sad imate... Niz materijala vam je dostupno iz naših ranijih laboratorijskih vežbi i tek ćete dobiti za ovu vežbu neke druge materijale i druge signale i vi možete, ako hoćete da se igrate, da probate ovo kod kuće, da li u LibreOffice Calcu ili u Excelu, da izvršite filtraciju. I ja sam, na primjer, za jedan signal koji je vama više poznat nego onaj prethodni, to uradila i to je jedan EKG signal koji ćete dobiti sad u sredu ujutru za vežbe, koji ima na sebi baš šum na 50 Hz i tu možete da vidite ova podebljena linija, ovo narandžasto što je prikazano. Međutim, kada mi na njemu primenimo Moving Average filter i to je bio red 15, odnosno ta širina prozora je bila 15 odbiraka za ovaj jedan konkretan signal. Naravno, to 15 vam ništa ne znači ako ne znate kolika je frekvencija odabiranja, tome ćemo nešto više kasnije. Onda možete da dobijete rezultujući ovaj signal koji je prikazan crnom bojom gde vidite kako je on lepo filtran. I ovo konkretno je urađeno u Excelu, znači nije u LibreOffice Calcu, rezultat ove je bio u Excelu. Okay. Drugi deo podsjetnika koji sam htjela, pošto time se isto bavite u vežbi broj 4 i imali ste datu u kodu, pa sam htjela samo par nekih stvari da vam skrenem pažnju, je FFT. Inače, u GNU, Octave-u, MATLAB-u i većini programskih jezika, ako pogledate, algoritam koji se koristi za proračunavanje Fourierove transformacije, ova fast Fourier transform, brza Fourierova transformacija, i ona je svuda dostupna. Da kažem, otvoreni je algoritam i u čemu god budete programirali, vi ćete raditi unutar FFT-a. Ovde je dat primer za tu funkciju u online helpu za signal processing package u GNU Octave-u, ali ako otvorite bilo koji drugi programski jezik, vidjet ćete da je to vrlo slično. I ono kako je mi najčešće pozivamo, što ste imali priliku da vidite, je FFT od X, gdje je X neki niz koji sadrži odbirke našeg signala u vremenskom domenu, znači one amplitudske odbirke. I međutim, ono o čemu do sada nismo pričali, to je ukoliko tačaka se radi FFT kada vi pozovete ovu funkciju FFT od X. Da ne bismo ulazili u neku nepotrebnu interakciju, odmah da vam kažem, radi se o onom broju tačaka u kom postoji vaš signal i nekad, znači ako je vaš signal x dužine n, onda će da se uradi FFT za n tačaka, ali morate da proverite takođe kako je setovan FFT u programskom jeziku koji vi koristite. Vi kao korisnik svakako možete da dodate sami da upišete broj n i to bi bio ovaj drugi parametar. Znači, kada FFT pozivate sa dva ulazna parametra, jedno je x, to je niz tih signala odbiraka u vremenskom domenu, i drugo je n ukoliko tačaka želite da vam se računa Fourierova transformacija. Kasnije ćemo da vidimo ove neke elemente, a dim je ako hoćete da definišete dimenziju. I molim vas da ovo negde zapamtite, zato što je ovo notacija za GNU Octave i sve slične programske jezike vrlo karakteristična i mogu da vam se jave velike greške. Ja sam se lično opekla jedno 2-3 puta i mislim da su svi koji su koristili ili GNU Octave ili MATLAB takođe se opekli. O čemu se radi? Zamislite da imate, a sad imate tu situaciju, u nekoj matrici snimljeno, recimo, snimak elektrofiziološkog
signala sa pet kanala. Da li je sa pet kanala tipa sa tri sniman, četiri snima nekakav EMG, jedan EKG ili imate pet EEG kanala ili četiri EEG, jedan EOG, znači zavisi, kombinacija. U svakom slučaju oni su snimljeni u istoj matrici zato što su sinhrono snimani i zato što ih odlikuje jedan proces. I vi tu sad imate situaciju na prethodnim laboratorijskim vežbama da vam je unutar jedne ćelije se nalazi matrica sa snimljenim podacima. I sad, da ne biste gubili vreme, pa zamislite, kad imate pet signala, to nije strašno, ali kad ih imate 50 snimljenih istovremeno, s onim, recimo, velikim kapama koje pokrivaju cijelu glavu, zamislite da sad treba da pišete for petlju u kojoj pozivate FFT za svaki kanal. Ne, nego prosto vi možete FFT da primenite na matrici u opštem slučaju. Međutim, vodite računa da li su column-wise ili row-wise funkcije koje primenjujete. Znači, više puta mi se desilo da umjesto ako imam pet puta, recimo, neki signal, u pet redova ili pet kolona, da vrlo pogrešno mi primeni, po pogrešnoj dimenziji da primenim FFT ili filter funkciju i da nakon toga imam niz problema kako da vidim da postoji greška, zato što to vam je stvar koja samo prođe kroz kod. Ok. Prvo, jedna stvar koju ovde treba da naučite jeste da uvek posmatrate među rezultate. Znači, čak i kad vam mi nekad ne tražimo da neki grafik prikažete u izveštaju da biste bili sigurni da ste nešto dobro izveli, nije loše da imate neke dodatne grafike na kojima vi prikazujete među rezultati koji vama pomažu da donesete neki zaključak. I ono što je jako važno u ovim većini ovih funkcija, vi možete da definišete po kojoj dimenziji, da li po redovima ili kolonama će vam biti računata Fourierova transformacija ili recimo filtrirani signali. To je jedna od stvari koju sam htjela da kažem. Naravno, postoji inverzna Fourierova transformacija, postoji dvodimenzijona Fourierova transformacija. Inverznu ste imali priliku da vidite u nekim od kodova. 2D Fourierovu transformaciju nećemo koristiti na ovom predmetu. Tako da, to je isto nešto što bi trebalo da znate. Ok, to sam dovoljno rekla, da vodite račun o dimenziji, da gledate među rezultate. Možemo da krenemo na sledeću situaciju. Pošto sam vam pokazala jedan signal koji je javno dostupan, na kome možete da radite razna testiranja, da proveravate razne stvari. Evo da pokažemo kako on izgleda kada se malo zoomira u MATLAB-u. Ovdje je prikazan na vremenskoj osi. Možete da vidite da sam stavila FS je 1000, u GNOME table, pardon. FS je 1000, T je jednako od 0, pa ne znam, do dužine dat.1. Ovdje sam koristila prvu kolonu. Obratite pažnju, malo pre kad sam radila u LibreCalcu sam koristila drugu. I onda sam nacrtala taj grafik i ono što mogu ovde da vidim, to su nekakve signal pulsa. I tražila sam njegovu Fourierovu transformaciju. Koristila sam onaj FFT shift od ABS, ili tako, od FFT, zato što sam htjela da prikažem magnitudu. Magnituda je data na ovoj ordinati. I imam da je N jednako length od ATF i definisala sam frekvencijsku osu. Vi ste imali u četvrtoj vežbi, to vam je bilo dato u kodu da definišete frekvencijsku osu. Ovde vas samo podsjećam kako ona izgleda. Gde je ovde konkretno greška? Ono što ima više grešaka, prva je naravno nismo označili ose ni na jednom grafiku, to je jedna stvar. Druga stvar je, rekli smo, ovaj simetrični spektar u prirodi ne postoji, znači postoji samo onaj pozitivni deo spektra, ali tako ovde je DC jednako 0 Hz, mada mi dobijemo računarski ovaj negativni, nekad je zgodno da ih posmatramo, ali u nekim finalnim izveštajima kao što je diplomski master rad, naravno da nećemo da prikazujemo negativne frekvencije, jer oni i ne postoje. Šta je problem sa ovim? Pa jel vidite osu? Ideja je bila da napravim F osu, ovo F, da bi bilo u hercima. Dole jeste prikaz u hercima, pošto je od 0 do 1000, je li tako? Ali, pošto sam ja već uradila FFT shift, ovde bi trebalo da bude od minus Nyquista do plus Nyquista, je li tako? Od minus 500 do plus 500, što nije situacija. Što znači da je trebalo ovu osu drugačije da definišem ili da ne radim
u krajnjoj liniji FFT shift. Tako da vodite računa samo kad to budete pokazivali da vam se ne dese ovakve stvari. Namerno sam ostavila grešku da bih čisto mogla da vam skrenem pažnju da šta može da se desi ako ne vodite računa kako definišete, označavate ose i da li se na njima nalaze neke realne cifre. Ono što sam dalje uradila, se ne znam koliko se ovde vidi, ali tamo ste malo pre primetili da je N dužina signala i to je nešto što bi bilo zašto podrazumevano mi se traži FFT. Znači FFT od ovih podataka zarez N, ovde bi N bila dužina signala, je li tako? E sad, ja mogu FFT da računam za 4000, a mogu da računam i za 1000 tačaka. I ovde vam je dato ovom tamnom bojom. Nije baš crna, više tamno-siva koju sam odabrala, ne znam koliko se sad vidi. I gde sam lepo označila frekvencijsku osu, ovde zaista jeste DC komponenta 0, samo sam ograničila prikaz do 100, gde možete da vidite Fourierovu transformaciju za 4000 i za 1000 tačaka. Zašto vam ovo pokazujem? Pa pokazujem vam da bi vam bilo jasno koje se razlike dobijaju ako ne date dovoljan broj tačaka za Fourierovu transformaciju. Obratite pažnju, jedna od stvari koju ovde možete da primetite je šum na 50 Hz. Prva, dve stvari možete da primetite. Ako za šum na 50 Hz koji očekujem, u onom vašem signalu je bio na 60 jer je meren u Americi, recimo za laboratorijsku vežbu broj 4, onda ako osa pravilno pokazuje taj deo, znači da sam dobro odredila frekvencijsku osu, što ovde i jesam, popravila sam onu grešku koja je malo pre bila na prethodnom slajdu. I druga stvar koju možete da primetite, za 4000 tačaka ja vidim ovaj šum, je li tako, a za 1000 skoro pa ga i ne vidim. Znači, vodite računa o tome da vam je od broja tačaka u kojima se računa FFT zapravo zavisi i sam izgled spektra. Pošto je ovde odnos 1:4, onda logično je da će te tačke biti na istim mestima, samo će ih u slučaju 1000 tačaka biti značajno manje. Znači svaka četvrta tačka, vidite da su ovde duplirana svaka četvrta. Svaka četvrta će postojati, ali ove tačke između koje definišu ove FFT neće postojati. Ovde su mi se malo boje čudno vide, ovde bi trebalo da bude tamno, ali dobro. Možete vrlo jednostavno ovaj grafik da nacrtate. Ajmo samo da ovu situaciju pre nego što donesemo zaključak o broju tačaka u kome se radi FFT, da vam pokažem ovo na jednom jednostavnom primeru. Taj jednostavan primer je nekakav simuliran signal koji ovde nema označene ose i to bi mu bila greška. Šta sam simulirala? Pa recimo rekla sam da hoću da mi frekvencija odabiranja bude 250 Hz. Da hoću da imam signal dužine trajanja 5 puta FS, što znači koji je meren recimo u toku trajanja 5 sekundi i ovde verovatno vidite do 5 ide ovaj grafik. Potom šta sam rekla da hoću dalje da uredim, definisala sam neki signal veliko S i rekla da je on zbir dve sinusoide. Jedna ima 0,7. Je li tako? I 0,7 je amplituda, nalazi se na 50 Hz i druga ima 1 amplitudu, nalazi se na 120 Hz. I ono što dobijam, to je zbir dve sinusoide u vremenskom domenu. I naravno, pošto su ovo relativno visoke frekvencije, morali biste malo više da zoomirate da baš vidite lep oblik, ali ono što se odavde prepoznaje verovatno ta stacionarnost, to je da su prisutne obe sinusoide od početka do kraja samog signala. Ako uradim Fourierovu transformaciju, dobit ću 50 Hz i 120. I sećate se šta smo pričali, magnitude će biti srazmerna mojoj amplitudi, pošto se radi o stacionarnim signalima koji nisu promenljivi u vremenu. Isključivo će tome biti srazmerna. I ono što ja ovde mogu da vidim, ovaj pik na 50 je manji, naravno, od ovog pika na 120, što i jeste istina, ovde je amplituda 0,7, a ovde je amplituda 1 volt. Definisala sam frekvencijsku osu koja vidite kako izgleda i dobro sam je prikazala, zato što sam prikazala samo od 0 do Nyquista, do FS pola, ovo X-Slim. Nije bilo potrebe da radim FFT shift
Znači, to sam samo takođe htjela da vam, da vam pokažem da postoji i ta opcija kako možete spektar da, da nacrtate. E sad, šta sam uradila u sledećem koraku? Uzela sam ovaj pik, pošto je ovde rađeno FFT u broju tačaka 1000, je li tako, ovo NF, broj tačaka za računanje FFT-a, i htjela sam da vidim kako izgleda taj pik. I ono što možete da vidite, imamo vrlo nagle prelaze u frekvencijskom domenu i takođe imamo, nemamo, nije dobro, dovoljno dobra ova rezolucija. Znači, taj broj tačaka je mogao da bude veći. Okay. Jedna stvar da vas podsjetim, ako sam snimala 5 sekundi sa 250 Hz, broj tačaka koji ima moj signal je veći od 1000, to je 5 puta 250, odnosno 1250. Ono što bi meni bila situacija ovde, bila bi da situacija koja bi bila ovde, bila bi da da nisam stavila ovo NF, da ste računali FFT za broj tačaka koji već postoji na samom signalu. Pitanja ćemo samo na kraju lekcije da znate. Što se tiče, vratit ću se i na ove slajdove ako bude bilo potrebe, što se tiče drugog dela gde ja dodajem tačke, obratite pažnju, ovde imam više tačaka nego što imam na samom signalu, znači da sam računala samo FFT od S, on bi radio za 1250 tačaka, ne bi za 4000, ali ja sam uradila za 4000 i ono što možete da vidite je oko ovog pika, pošto je to samo sinusoide, ali tako, ja imam određene riplove. E sad, od čega potiču ovi riplovi? Pa pošto FFT je u većem broju tačaka, on je morao da radi nešto što se zove zero padding, dodavanje nula na signalu. Kada dodajete nulu na signalu, to je kao da imate neki signal koji ste množili četvrtkom. Kada nešto množite četvrtkom, koja je jedinica i nula, odjednom imate signal i odjednom imate prekid tog signala, je li tako? Koliko je Fourierova transformacija, kako izgleda Fourierova transformacija od četvrtke, pa to je sink funkcija s ovim ripplovima. Znači, nije jedna tačka koja se javlja u samom spektru. Pa postoje efekti na spektar, to je ono što sam htjela da vam skrenem pažnju, efekti koji mogu da se jave ako spektar računate, odnosno Fourierovu transformaciju računate za veći broj tačaka nego broj tačaka koji imate na signalu i za manji broj tačaka. Negde preporuka koju bi trebalo da usvojite jeste da se računa za isti broj tačaka, kao što je podrazumovano namešteno za FFT, i da vodite računa da ti intervali na kojima računate budu dovoljno dugački, odnosno da imaju dovoljan broj tačaka da ne uđete u nekakav problem rezolucije. E sad, pre nego što mislim da ovde možemo da stanemo, pošto ima još par minuta do kraja, pa ćemo za filtriranje signala nastaviti na sledećem.